je deo desno orijentisanih partija, Srpska stranka Zavetnici, Srpski pokret Dveri izlaze, Ujedinjeni Novi DSS i Pokret obnove Kraljevine Srbije dogovorili su nastup u okviru koalicije NADA. A kako će Narodna stranka samostalno ili sa još nekim? Neka od pitanja u predizbornoj debati u kojoj su naši gosti večeras Stefan Jovanović iz Narodne stranke i Aleksandar Jovanović Ćuta iz Ekološkog ustanka. Dobroveče, gospodine Jovanović. Dobroveče, gospodine Jovanović. Dobroveče, gospodine Jovanović. Dobroveče i gledocima. Gospodine Jovanović, kako će Narodna stranka? Pa, ono što je važno i naravno mi pozdravljamo to što su se kolege iz proevropske i prozapadne opozicije ujedinile i mislimo da je najvažnije da u ovom trenutku dođe do ujedinjenja i na desnici. Mislim da nije kasno i dalje za to, bez obzira što je u javnosti predstavljeno da je taj sastanak koji je bio u nedelju prošao loše. Verujem da i dalje postoji prostora za dogovor, s obzirom da ono koliko sam video jeste da je da su se četiri stranke sa tog desnog spektra državotvorene stranke, da ih tako nazovem, saglasile oko toga, oko tih uslova koji su bili vezani za zajednički nastup i ja verujem da je prva i osnovna stvar da pokušamo da dođemo do jedinstva. To bi bilo odgovorno, pre svega prema svim glasačima, zbog toga što u ovom trenutku ne treba ni jedan glas da bude rasut, kako u Beogradu, tako i u ostatku Srbije. A sa druge strane, mislim da se Srbija nalazi u vrlo delikatnoj poziciji, pre svega vezano za Kosovo i Metohiju. Evo, neposredno pre našeg ovde gostovanja u studiju, video sam da ste razgovarali i o porukama koje je Ursula von der Leyen poslala vezano za takozvano de facto priznavanje nezavisnosti Kosova. Znači, u ovom trenutku je teritorijalni integritet Srbije ugrožen, u ovom trenutku je na stolu taj prihvaćeni plan od strane Aleksandra Vučića vezan za nezavisnost Kosova i Metohije. To sad više nije nikakva tajna, vrlo jasno su te poruke saopštene i u takvoj situaciji prosto bi bilo, što se Narodne stranke tiče, vrlo neodgovorno da se patriotske opcije svađaju oko toga na koliko listi će se ići. U ovom trenutku najvažnije je da se postigne jedinstvo, da građani vide da smo se ujedinili i da smo spremni da sarađujemo u cilju zaštite državnih i nacionalnih interesa. A do kada, kažete, ima vremena? Da li je to do trenutka raspisivanja izbora kada bi trebalo i da krene nekakva kampanja ili... Pa ja verujem, s obzirom da izbori će biti raspisani vjerojatno sutra ili preko sutra, verovatno još narednih par dana je prostor za takvu vrstu dogovora. Ukoliko takvog dogovora nema, a ja se nadam da postoji prostor, opet kažem, četiri stranke su na tom sastanku prihvatile te uslove, samo jedna stranka se nije saglasila sa uslovima i kompromisom koji je postignut tokom tog petočasovnog sastanka i verujem da postoji prostor, zato što ne treba da gledamo u ovom trenutku. Ako su se sa druge strane političke stranke ujedinile, premostile sve te razlike koje imaju i odlučili da su jedini, ne vidim razlog. I mislim da nijedan građanin Srbije neće imati razumevanja za takvo neodgovorno ponašanje u ovom trenutku. Znači, u ovom trenutku je država ugrožena, državni i nacionalni interesi ugroženi. U toj situaciji sve državotvorne stranke trebaju biti ujedinjene i nastupiti zajedno. To je stav Narodne stranke. Kako je došlo upravo do prevazilaženja tih političkih razlika i sklapanja jedne liste Srbije protiv nasilja? Mnogo lakše nego što sam ja mislio da će se dogoditi. Pritom, ja sam bio za ujedinjenje svih onih koji sebe nazivaju opozicijom i mislim da smo to trebali da uradimo bar u Beogradu, jer Beograd je, ajde kažem, mesto gde je nešto što nas deli, a to su pitanja Kosova i ono, opšte poznate teme, zapravo nisu na prvom mestu. Beograd ima svoje probleme, gomilu problema, tako da da se ja pitao, ja bi se ujedinio sa svima. Pa je li za to sad kasno? Kad govorimo o Beogradu, je li kasno za jednu listu? Ja pre svega najiskrenije želim Stefanu i njegovim kolegama i sa desne strane kako god da se ujedine. Mi treba da se ponašamo kao da smo se ujedinili, bar kad je u pitanju Beograd, jer ako nekom nešto odgovara, mislim na podele, to je Vučić. On će nas uvući, ja vidim sad to već nekakve varnice s jedne i s druge strane. Dajte mi da se mi ne pretvorimo u protivnike u ovoj kampanji, naš protivnik je Aleksandar Vučić, koga treba da menjamo. A to
ko je na kojoj strani i kakvu ko politiku vodi, to da ostavimo za kasnije, jer nakon ovih izbora mi osim nas samih jedni drugih nemamo, mi ćemo morati da pravimo nekakvu prelaznu varijantu. Ja se nadam da to neće biti Vučić, ani Dačić, nego da ćemo mi biti dovoljno jaki posle ovih izbora da napravimo neku prelaznu vladu i da se govorimo kako mi to zemlju želimo i u kakvoj zemlji želimo da živimo i kakve to izbore mi treba sprovedemo, ajde da za početak mi jedni druge ne napadamo. I najstrašnije od svega mi je kad čujem da treba da potpišemo da se ne napadamo. Sad, toliko se mrzimo da treba to i da potpišemo, treba da overavamo to u sudu. Kako vam zvuči upravo ta priča o jedinstvenom nastupu i to da li je za tako nešto? Da li su te odluke donete? Ajde da govorimo potpuno iskreno vezano za sve te teme i kako u stvari sada stvari stoje. Tu je došlo do ujedinjenja u proevropskoj, prozapadnoj, kako god hoćete da se zove ta koalicija, ali došlo do ujedinjenja. Nisu se svi ujedinili zato što postoje političke neke ideološke razlike. I ono što je sada izazvalo problem na desnici oko ujedinjenja jeste to kako ćemo da nastavimo dalje, posle izbora, kad se završi izbor i kad postoje rezultati. Da li postoji prostor za tu prelaznu vladu ili tepinsku vladu, kako se zove. Ja mislim da prostor postoji, da mora da postoji, jer mi nemamo drugi partnere s kojima ćemo da sarađujemo, osim tih partnera koji su u opoziciji, oni koji sebe nazivaju opozicijom i oni koji se zaista ponašaju kao opozicija. Mi ne možemo da sarađujemo sa režimom Aleksandra Vučića i to je vrlo jasno i mislim da se tu oko toga svi slažemo, ali kažem, nerazumevanje je nastalo oko toga da li može sa tim ostalim snagama koje su u opoziciji da se posle izbora sarađuju. I evo da vam postavim zašto. Ono što smo mogli da čujemo proteklih dana i nedelja jeste da postoje pitanja koja se moraju rešiti, kao što ste rekli, dakle, na koji način organizovati, reorganizovati ili popraviti stvari u državi pre nego što se raspišu izbori na kojima će se kandidovati, jel tako, onda pojedinačne politike. Ali koliko je to vama bliska ideja? Pominjete i to rasipanje glasova. Ali, pazite, ja mislim da je vrlo važno. Kada dođe do promene režima Aleksandra Vučića, mora se formirati tehnička vlast u Republici, odnosno tehnička prelazna vlada, koja će omogućiti slobodne i fair izbore u jednom vrlo kratkom roku. Taj kratki rok može biti čak i 6 meseci da se organizuju slobodni izbori u Srbiji. Ali šta je vrlo važno i zašto je važno da u okviru te vlade postoje državotvorne, odnosno te patriotske organizacije? Zbog toga što je važno da ta prelazna vlada u tom periodu ne iskoristi taj trenutak za priznavanje nezavisnosti Kosova. Znači, garancija da se to neće desiti, garancija da se neće prihvatiti francusko-nemački plan, tražili su upravo šta, te organizacije. Tako nečeg. Pa, znate, i u njihovim redovima, evo, ja znam da gospodin Čuta apsolutno ne podržava francusko-nemački plan i on je čak podržao našu akciju oko raspisivanja referenduma, da narod odbaci taj francusko-nemački plan. Ja sam siguran da je on protiv nezavisnosti Kosova. Ali da li bi to uopšte bilo tema tehničke vlade? Znači, moraju da postoje patriotske. Da, ali ta vlada treba da obezbedi slobodne i fair izbore, ali da u isto vreme ne odradi onaj prljav posao koji nije završio Aleksandar Vučić. Znači, ta vlast ne sme da dozvoli da se prihvati francusko-nemački sporazum. Garancija za to su te patriotske snage. Druga stvar, da se ne dozvoli iskopavanje litijuma u tom periodu i da se ne rasprodaju prirodne bogatstva u tom periodu. Okay, da čujemo i vas, gospodine Marjeviću, dakle, šta po vama treba i na koji su to prvi zadaci te tehničke vlade? Ajde mi prvo da srušimo ovaj režim. Ajde to prvo da uredimo. Pa onda da razgovaramo, naravno da treba da znamo šta radimo nakon toga. A mi to nismo još uradili. Dakle, sve što možda čuva kutije, i da čuva kutije. I u tom smislu mi, već kasnije, mi treba svi zajedno da sednemo i da napravimo jedan spisak ljudi, kontrolora, da imamo čime mi to raspolažemo, da nam se ne bi dogodilo po ne znam koji put da kukamo na Vučića kako nas je pokrao. To zavisi samo od nas. Što se tiče ovih francusko-nemačkih sporazuma i takvih nekih imaginacija, ne znam o čemu pričamo. Šta to znači francusko-nemački sporazum? Jer bilo ko u ovoj zemlji zna šta se Vučić dogovorio. To znači nezavisnost Kosova. Ne, da li mi znamo šta je sadržaj tog sporazuma? To je usmeni dogovor Vučića koji se dogovara kako i za Kosovo, tako i za litijum. Sa nekim, a građani s tim nemaju nikakve veze.
pošto on vodi privatnu firmu koja se zove Srbija, kompletni odnosi s Evropskom unijom i po pitanju Kosova, i po pitanju litijuma, i po pitanju naše spoljne politike, i finansija, i tako dalje, će biti resetovani. Dakle, Evropska unija onog momenta kada neko dođe drugi na vlast, će morati da razgovara sa novim partnerom. Jel, to nije za to postoji već nekakav plan, nekakav nacrt da taj 18. decembar ne iznenadi upravo vas koji sada razmišljate o tehničkoj ali vladi. Ali ne može da iznenadi zato što evo kandidujemo sada i tu temu i upravo ovaj razgovor. Znači, slažemo se oko toga da je u Srbiji potrebno i da postoje razlike među političkim strankama, političkim akterima. To se vidilo i u ovom parlamentu, to se vidi i oko ovih izbora. Mm-hmm. Ali ono što je važno jeste da su Srbiji potrebni slobodni i fair izbori. Ta tehnička, ta prelazna vlada bi trebalo da obezbedi da se dese slobodni i fair izbori gde ćemo kandidovati upravo te različite politike. Je li to onda njen jedini zadatak? Pa to je jedan od glavnih zadataka, ali drugi glavni zadatak, kažem, da umeđu vremenu se ne desi da ta vlada odradi prljav posao koji je Aleksandar Vučić uradio. Znači, iz tog razloga mislim da je jako potrebno da postoji dogovor oko toga da treba da se organizuju fair i demokratski izbor, ali sa druge strane da ne dođe do priznavanja nezavisnosti Kosova, kako to očekuje od nas Evropska unija, da ne dođe do odobravanja i iskopavanja litijuma u Srbiji i da se ne rasprodaju prirodna bogatstva i da se povrati na neki način finansijska suverenost države. Jasno. Da li onda ta priča ostaje šta za posle izbora, iz vašeg ugla gledano, ili ćete paralelno sa kampanjom do izbora razgovarati s onima koji... Pred nama su izbori. I sva koncentracija, sav fokus na izbore, na kontrolu biračkih mesta i na jednu stvar koju, evo, vidite kako mi sad normalno razgovaramo, mi se znamo. Pa šta sad treba da se svađam sa Stefanom oko čega? Čak i da drugačije misli od mene. Šta treba da se pretvori u našu svađu, a da Vučić gleda i da trlja ruke. To se neće desiti što se mene tiče. Poziv svima i onima koji nisu u ovom studiju, vidjet ćemo se sad mnogo po kampanjama, po raznim studijama. Naš cilj svih zajedno jeste smena ovog režima i sva koncentracija energija usmerena ka tome. A što se tiče ovoga nakon toga, ajde da vidim to ko će prizna Kosovo. Ajde da vidim to ko je za iskopavanje litijum. Takav ne postoji. A ako postoji, morat će to jasno da kaže. Što se tiče ekološkog ustanka, da, mi jesmo za Evropsku uniju, ali za Evropsku uniju koja će pre svega poštovati naš zakon, koja neće od nas tražiti da trujemo našu vodu, vazduh i zemlju, iskopavamo litijum i koja će morati da poštuje naš ustav kao što poštuje i svoj. Tako da o tome ko je zašto, ajmo o tom potom, ajte mi da prvo ugasimo požar u našoj kući, pa ćemo o svemu tome da razgovaramo otvoreno, slobodno, na našem slobodnom RTS-u i nakon toga slobodni izbori. Pa nek pobedi i nek narod glasa za koga god hoće, nema ništa protiv. A mi nismo neprijatelji. Postoje lažna podela između levice i desnice. Vidite da SPS diže spomenik Draži Mihajloviću, dok ultralevičari hrle u zagrljaj neokolonijalistima i trulim kapitalistima. Te podele na levo i desno služe samo da bi se narod podelio. Ja to slušam već 30 godina. Ajte mi da uradimo ono što je sad primarni zadatak, da ne ponavljam više, da smenimo ovaj režim, da počnemo da živimo normalno kao slobodni ljudi, pa ćemo postati svemu normalno i da razgovaramo. I to je cel... Ali, dozvolite, moram da samo da kažem, apsolutno se slažem sa ovim što si rekao, ali samo u jednom delu se ne slažem. Zbog toga ja mislim da je važno da u toj prelaznoj vladi upravo budu stranke državotvorne opcije. Iz razloga što ti kažeš, ne postoji niko ko je za priznavanje nezavisnosti Kosova, odnosno prihvatanje francusko-nemačkog plana. Nažalost, u toj koaliciji, ja znam da ste patriota, ali u toj koaliciji postoje stranke koje su se izjasnile da su za prihvatanje francusko-nemačkog plana. Ko je to? Pa PSG, recimo, i Ne davimo Beograd, odnosno Zeleno-levi front, oni su bili za prihvatanje, odnosno Pravac Evropa, oni su bili za prihvatanje francusko-nemačkog plana. Znači, da se to ne bi desilo, posle izbora, iako je, kaže, znam da je Čuta Dobro. Lično protiv toga, ali da se to ne bi desilo, da posle izbora imamo vladu koja je spremna da uradi taj posao
koji nije bio završen ovde za vreme režima Aleksandra Vučića. Zato je važno da se vrlo jasno kaže koje su te crvene linije, šta neće da se desi. Znamo vaše crvene linije i znamo da je gospodinu Jovanoviću bitno da se čuvaju, da se čuvaju kutije. Izbori su prema praktično istim uslovima kao što su i bili, još su promenjeni i medijski zakoni. Šta će biti pitanje? Evo, vi ste sada pomenuli ste obojica i pitanje Kosova i pitanje litijuma, odnosno zaštite životne sredine. Šta su pitanja u kampanji? Evo, mi već skoro 15 minuta pričamo o svemu i to je u redu, to jesu bitne stvari, ali mi nismo rekli najbitniju stvar, a to je zašto građani uopšte da glasaju za nas? Zašto? Osnovni, primarni zadatak po meni jeste iskorenjivanje gladi. Mi u ovoj zemlji bukvalno imamo na desetine hiljada gladne dece. Imamo zvanične podatke, 500.000 ljudi ispod svake granice gladi. Na kontejnerima 2.000.000 ljudi na ivici gladi. Da li je moguće da Srbija nema dovoljno hrane da prehrani gladne? 8.000.000 evra se ova vlast troši na uvoz hleba. Znači, to je osnovno i pod dva, a i takođe pod jedan, da konačno u ovoj zemlji neko odgovara za epsku pljačku koja se ovde dešava posebno poslednjih 10 godina, jer nekako se uvek provuku i ti Vesići i Šapići. Oni sad merkaju, znate šta, kako će oni sa mnom i sa mojim kolegom prezimenjakom da napre neki dil da im se ne dogodi ništa, nego ako mogu da nastave da vode javna preduzeća. To, dakle, korupcija i standard. Znači, lustracija. Nema više Marić šta traži pred kamerama Vučićević, Informeri i ovi trovači. Nemaju više šta da traže. To mora da se završi. To je posao koji nije urađen, znamo kad, 5. oktobra. Dakle, da vidimo, dakle, vama tolike pare, ta ekipa s Dedinja. Svi oni moraće da dokažu, zajedno sa svojim mužom i širom rodbinom, odakle im tolike pare, ravnomerna raspodela novca. Ne može 12 milijardi za Expo, ne može da se ruši sajam, ne može toliko novca da se troši, a da to bude zapravo odluka nekoliko ljudi koji vode ovu zemlju kao STR. Pa onda samo vidiš ovaj koji do juče imao ništa, eno ga na Dedinju. Evo sad će da vrate u igru Tomu Nikolića. On je smislio da mu Toma možda pomogne u kampanji. Pa gde živi Tomislav Nikolić za njih koliko godina? Da nije ostao možda na selu, dakle je došao, ili u Kragujevcu, nego eno ga na Dedinju. I svi oni pikiraju samo Dedinje. I kad pogledate ogroman broj oni koji bukvalno nemaju šta da jedu, s druge strane tu se besna kola lupaju ko uskršnja jaja, što kaže Srđan Milivojević po Dedinju, i tako da pravda mora i zakon mora konačno ovde da se sprovede i glad da se iskoreni odmah i da vidimo šta dalje radi. To je po meni primarno, da ljudi shvate da neće moći više da gledaju kako neko ima bukvalno sve, a oni da nemaju ništa. Dakle, da se ne plaše oni koji se plaše promena, jer šta radi Vučić? Ako oni dođu, nećete imati ni to malo što vam ja dam. Dakle, ima para ovde za sve, ima hrane za sve. Ova zemlja, ako ništa drugo, ima dovoljno hrane da nahrani, da vidimo čije su prirodni resursi, da vidimo kakvi ste vi to ugovore sklapali s Kinezima, s Rusima, sa Rio Tintom, sa bilo kim, da vidimo čije su naši i voda, i zemlja, i vazduh, svi ugovori da se resetuju, ima mnogo posla, neće biti lako nikome ko dođe na vlast. Šta su za vas pitanja u kampanji? Pa evo, odmah da se nadovežem na ovo što je rekao Ćuta vezano i za kakve su ugovore sklapani vezane za zaduživanja. Skoro 9,3 milijarde, skoro 10 milijardi eura planira se zaduživanje tokom 2024. godine. Za Expo je planirano skoro 12 milijardi da se potroši. Znači, oni planiraju ogromno zaduživanje ove zemlje, gotovo su u dužničko ropstvo doveli zemlju, i sad je jako važno pitanje šta se stavlja u zalog, šta je garancija svih tih zaduživanja. Ono što postoji kao opasnost jeste da se prirodna bogatstva, na primer kao što je Đerdap, hidroelektrana Đerdap, druga prirodna bogatstva Srbije kao što su vodoizvorišta ili rudnici, stavljaju u stvari u zalogu za tolika zaduživanja koje ova vlast pravi. A ono što je važno, što kaže takođe Ćuta vezano za glad i tako dalje. Ja sam i ministru Malom u Skupštini pričao primer svoje babe koja ima penziju 21.500, 22.000 dinara.
koja treba da dođe sa tom penzijom do te potrošačke, minimalne potrošačke korpe u Srbiji, koja je 50 i nešto hiljada. Da on izvede računicu kako ona da dođe do te minimalne korpe, a da se pritom ne odrekne, recimo, lekova koji su 8000 dinara, da se ne odrekne hrane i tako dalje. Znate šta? Mi živimo u zemlji u kojoj se ljudi, u kojoj ljudi biraju između toga da li će da kupe hranu ili lekove, a pritom se plaše izvršitelja koji će doći i da im sve naplate ako ne plate neke račune. Dakle, a šta je prva stvar? Pomenuli ste obojica normalizaciju, organizovanje slobodnih izbora. Šta je u kampanji prva tema? Pa ono što je važno, svakako, evo, videlo se i ovih dana i danas se videlo u Beogradu, jedna od prvih najvažnijih tema što se tiče zaštite nacionalnih interesa jeste pitanje teritorijalne celovitosti, odnosno odbacivanje francusko-nemačkog plana koji vidimo da znači de facto priznavanje nezavisnosti Kosova. Što se tiče života, jeste da ponudimo građanima, pogledajte Vučić šta radi u kampanji, on govori kolika će biti plata, kolika će biti penzija do 2027. godine. Ljudima je dosta više da se govori kako će da žive bolje za dve do najviše tri godine. Mora da se živi dobro sada. Ljudima treba život sada, a ne da čekaju dve do tri godine ispunjenje tih predizbornih obećanja. Pogledajte, sećate se u gospođi ministarki kako kaže, obeće živka, obeće to makar ništa ne košta. E, Vučić se tako ponaša, kao gospođa ministarka. Kako ćete vi da se ponašate? Ono što, mi ćemo se ponašamo vrlo odgovorno prema državi, prema zaštiti nacionalnih interesa, pre svega zaštiti teritorijalne celovitosti zemlje, ali odgovorno i prema građanima. Jasne. Znači, mora da se zaustavi zaduživanje zemlje. Ovo vodi ka dužničkom ropstvu. Ovde banke deru sa, kožu sa leđa građana Srbije zbog toga što je izgubljena finansijska suverenost. Znači, mora da postoje domaće banke. Moraju da postoje banke koje poštuju ove građane Srbije. Država ne može kroz akcize. Pogledajte koliko je zakona sada usvojeno u skupštinskoj raspravi. Mnogo zakona je usvojeno koji predviđaju dodatno opterećivanje i dodatno zavlačenje ruke u džep građanima Srbije. Umesto da država oporezuje velike trgovinske lance koje su u prethodnim godinama koristeći inflaciju i marže se obogatili, banke koje su se na bankarskim provizijama i maržama obogatile, oni uzimaju i dodatno oporezuju obične građane Srbije. Znači, država vas, mora da budemo što koncizniji sa vremenom. Oporezuje velike trgovinske lance i banke. Prva stvar vaše kampanje. Ja pitam kolegu Ivanovića za koga glasa njegova baba. Moja baba glasa za Narodnu stranku. Za Narodnu stranku. Da. Ljudi, da mi počnemo normalno jedni prema drugima da se ponašamo. Za početak, da se ne gledamo iz potpuno iracionalnih razloga preko nišana. Apsolutno. Jer su nas svaki dan, svaki građanin ove zemlje dobije svoju dozu otrova preko ovih Pinka i Happy-a. Zato to treba zatvoriti. Rasprodati lepo, raspodeliti za bolesnu, gladnu i pametnu decu. Sve tamo to bogatstvo, to Mitrović, to Pink Imperiju i slično. I da za početak počnemo brinemo jedni o drugima. Mi kakvi god da smo, mi moramo nastavimo da živimo ovde u ovoj zemlji. A politika često služi da bi se ljudi zavadili. Normalno se ima tu raznih motiva, interesa i tako dalje. Ja sam ovo ušao samo iz jednog razloga. Da sklonimo ovo, da više ne gledamo ove aveti iz 90. godina. Ako to sad ne uradimo, nećemo raditi nikad. I zato da kakvi kažem, god da smo, da spustimo malo loptu, da uradimo ono što je zajednički posao, a poslijemo valjda naći način da predstavimo ljudima šta ko zaista želi i kakvu politiku da vodi. Tako da, eto, ja to tako vidim. Pozivam sve ljude da malo u ovoj kampanji, ova će kampanja biti čisto nasilje. Jer ovo pitanje ovih izbora, pitanje njihove slobode za mnoge njegove pajtose, krimose, kojima se okružio. Dakle, biće brutalno da se nekako držimo zajedno, da budemo hrabri i da budemo jedni uz druge i da se ne napadamo. Stefane, kaži ovim tvojima tamo da to samo Vučić odgovara i da se ujedinite. Ako eto, može, ja eto jedne neobične debate. Hvala vam mnogo, obojici, na vremenu. Pratit ćemo, naravno. I hvala na dobrim namerama, svakako. Kako izgledaju.